sad je moderna ona reč korporativno odgovorna firma. U mnogim situacijama u kojima je trebalo priskočiti, vi ste reagovali, one igraonice za decu, video sam pre neki dan, vaši radnici su radili. Mi smo ih i nabavili, dakle, da. Naših ruku delo. Dakle, i to je naš doprinos. Svaka čast, ovo će biti ekstra deo. Hvala. Za ovo desetku da služuje gospodin i ostali svi koji ovo rade. Hvala lepo. Ovo će biti broj jedan za Pirot. Krenuli ste da uživate, samo tako? Samo ovako. Ne pamtim kako je bilo pre 50 godina. I vraćam se nazad. Kakav je kanal bilo, kako je ovde sve bilo? Sve se pamtim, sve znamo, jeli smo čevapiće, slušali smo muziku, ali ovo što se vraća u ono što treba da se vrati, to je bez sene. Ovo je u prolazu, hvala, nismo vas zvali, je li tako? Srećno. Hvala puno. Uživamo. Hvala. Biće još bolje. Evo, čuli ste. Evo, to je, hvala na lepim rečima. To je u stvari ono što... I to je najvažnije, dakle, evo, napuni se nekako srce. Ovo je spontano, čoveka nismo videli. Tako je, kad ljudi primete ono što ste radili i kad dadu tu pohvalu, onda vam je srce puno i onda tih desetak meseci o kojima smo pričali, da se ovde raditi, vam budu kao da je bio jedan dan, zaboravite na tu muku. Još jednu stvar za kraj. Vi radite po sezonama, u svakom godišnjem domu imate nešto. Ovo je sad period proleća kada radite te posle koje radite. S obzirom na komentare različite da sad neke stvari se rade zbog izbora, druge stvari se rade ne znam zbog čega i tako dalje, ali ovaj park će večito ostati ovde i radili ste ga po programu i zato što ste odvojili vaša sredstva. Ovo takođe. Tako da želio bih da razbijemo tu famu, tu priču nekih, aha, evo sad. Ma dobro, neke i tako bitno da se nešto radi, neke zbog izbora, šta je to bitno? Ako je tako, onda je dobro da izbori budu non stop, ali nećemo mi sad ići u te priče. Mi smo ovo krenuli prošle godine, takođe u martu mesecu, kad su izbori bili mnogo, mnogo daleko. Dakle, puno toga mi moramo raditi sada, upravo zbog proleće je i sad u proleće posebno, radite to. Tako je, posebno novi radovi na ozelenjavanju moraju se raditi u proleće, kad dođe ona vrućina 40 stepeni, dakle, tu je nemoguće raditi, a... Sad nam je najveći problem košenje, mi smo desetak dana u intenzivnom košenju, jer moramo, trava je negde već 30 centimetri, ja mislim da ćemo danas, sutra i neke prve dane, one naredne nedelje, sve to savladati, dakle to je obaveza uvek jer trava sada raste, to što su izbori, nema veze sa tim, ali se uvek gleda da su u tom... prvom delu godine završe poslovi koji su predviđeni i koji imaju svoju dinamiku. Dakle, ova dinamika ne može da se pomeri za neko drugo vreme. Ali je svakako uloženo u ovoj prošloj i ovoj godini, što se komunalca tiče, 80 miliona u raznorazne projekte i programe. Uopšte to nije malo, trebalo bi da ljudi to stvarno cene, jer se radi o ogromnim parama za jedno tako malo preduzeće koje se otprilike samo finansira.